Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje emisije Bez pardona na KTV televiziji, izdanje koje će biti specijalno, a specijalno zbog toga što ponovo imam dva sagovornika u studiju, do mene Vuk Cvić, novinar Novog nedeljnika Radar. Vuče, prvi put premijerno na KTV televiziji, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Veliko mi zadovoljstvo, zaista. I naspram mene, Ivan Inić, drugi put na KTV televiziji, naši gledalci su imali Ivane prilike tu pozivu, nedavno smo radili emisiju, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče. Hvala na pozivu, zadovoljstvo mi je što sam ovde. Obostrano je. Ajde ovako, ja moram da budem ovako malo iskren na početku. Vuk i ja smo se čuli u pripremi emisije. Ja sam zamolio Vuka da mi pošle nekoliko svojih tekstova kojim bih ja sublimirao to svoje neznanje, odnosno neznanje pretočio u neko laičko znanje na sve one teme o kojima vi, Vuče, pišete. I mogu vam reći da sam i do kasno sinoć u noć i pred emisiju čitao te tekstove i da mi nije bilo baš dobro dok sam to radio. Pokušavam da obranim sve te informacije, sve te podatke, službene beleške, citate, navode, imena i prezimena na kraju krajeva. I zaista mislim da je u ovom vremenu kada vest pretiče, kada, kako ste vi svoje vremeno rekli, se kriminalom zataškava, a mi pođemo od nečega što bi onoj laičkoj publici, široj javnosti bilo, da kažem, pitko. I sada je ova Sky aplikacija vrlo aktuelna i vi ste se i oglašavali o tome, takođe u medijima su vas zvali. I voleo bih da krenemo od, ne možda pitanja odmah ko su koji akteri, Markus, Edo, Oskar, ali generalno šta je to novo što se sada obelodanilo? Pa Krik je otkrio belešku policije, zapravo krivičnu prijavu u kojoj se navodi ko su Edo i Markus. Znači, nije da nije bilo poznato, pošto u ovim tužiločkim spisima optužnici se ne navodi ko su Oskar, Edo, Dolar, Markus i tako dalje. Policija je identifikovala da je Edo bivši ministar policije Nebojša Stefanović i Markus, da je Marko Parezanović, visoki funkcioner BIA svo vreme, koji je bio veoma blizak uz ovu vlast. Znamo da je obavljao veoma bitne poslove, on se pojavio, on je bio operativac ranije u BIA, ali vidimo ga kada se Šešelj vraćao iz Haga, to je bilo 2014. On sedi u avionu iza njega. I neko je očekivao da će Šešelj kritikovati ovu vlast, to se nije desilo, tako da je to vrlo zanimljiva uloga Parezanovića. I drugo je, iste te godine se predao Darko Šarić, kada je krenula haranga na čelnike MUP-a, kada su i BIA, koji su svi oterani, koji su zapravo vodili tu čuvenu akciju Balkanski ratnik protiv tog narkokartela, uostalom dobili su međunarodna priznanja. I Markus ili Parezanović je jedan od dvojice koji su izveli Šarića iz aviona. Mi do danas ne znamo zapravo gde se tačno Šarić krio. Imamo na suđenju njegovu izjavu da je gledao uživo prenos u Južnoj Americi o hapšenju glavnog ubice Zemunskog klana, ali nije mogao to da gleda tamo uživo, jer nijedna televizija s ovih prostora se tamo nije emitovala, tako da i on sam nas upućuje u tom njegovom iskazu da nije baš istina ono što su nam predstavili, pod kakvim se uslovima predao, da li je dao, da li je postojao neki dogovor, kako izgleda, dok nije stigla Sky aplikacija. On je bio praktično na slobodi, bio je sa nanogicom u takozvanom kućnom pritvoru. Sve se promenilo tokom postupka od kada se predao. On je dobio kaznu 14 godina i to posle otkrivanja ove Sky aplikacije. Na kraju više sudija u tom postupku je smenjeno, tužioci su sklanjani, svi iz BIA i MUP-a koji su vodili akciju, a Marko Parezanović je bio tu. Marko Parezanović je poznat i javnosti široj kada je jedna nevladina, navodna organizacija, zapravo vladina, gde su bili Ana Brnabić i sadašnji predsednik Vučić, to je bila Tribina, gde se Vučić familijarno obraća Marku Parezanoviću sa Marko, kako si i tako dalje. I na toj Tribini je Parezanović rekao kako su najveći problemi u bezbednosti Srbije zapravo
sindikati, opozicione političke partije, mediji i tako dalje. To je onaj govor iz totalitarnih režima gdje je jedini neprijatelj zapravo pod navodnicima unutrašnji neprijatelj, a to su svi oni kritičari vlasti. On se u to dobro uklopio. Te službe i institucije, nažalost, služe da zataškaju sumnjive poslove ovih vlasti. Ivane, sam je palo na pamet, setio sam se zapravo, dakle, moj deda koji ima skoro 90 godina, koji je ovde kao u državnom poslu neki akter, neretko ga spominjem kada pričam sa svojim sagovornicima, često kada smo mi pričali, pošto vi, za razliku od vas koji ste na liniji kritičke svesti, odbrane kritičke svesti, on je na liniji apsolutne odbrane Aleksandra Vučića, režima i generalno ima taj gaj poseban sentiment i prema onom vremenu Slobodana Miloševića, i kada mi uđemo u neke polemike, možete zamisliti kako oni izgledaju, o Sky aplikaciji, on kakva ti je to Skype aplikacija, šta je to, pa bih ja evo voleo, pošto si ti i mlađi i verujem da ćeš možda umeti bolje to da objasniš, evo za dedu i sve one koji uopšte ne znaju, a verujte mi da ima takvih, nas gledaju na kablu, ne samo na YouTube-u, ne znaju ni šta je Sky ili Skype aplikacija, kako oni kažu, a kako bismo najbolje mogli za našeg gledaca da objasnimo šta je Sky, da krenemo od toga, eto. Pa ja također ništa nisam znao o Sky aplikaciji, osim da je to jedna čudna sprava. Sve do ulaska u ovaj predmet Belivuka, gde zastupam porodicu ubijenog Gorana Mihajlovića. On je nominalno prva žrtva klana. U ovoj optužnici klan se tereti za 7 teških ubistava. Goran Mihajlović je otet, ubijen i spaljeno mu je telo u Surduku. Ulaskom u Belivukov predmet i prosto iščitavanje više hiljada stranica tih dokumenata, ja prvi put stvaram sliku uopšte šta je Sky, i iz toga mogu da zaključim dve stvari. Prva, da definitivno savršen zločin ne postoji. To je moj utisak za vijek i vjekove. A drugi zaključak, da je Sky aplikacija Ahilova peta Aleksandra Vučića. I ovaj poslednji tekst Krika upravo ide u prilog tome i potvrđuje tu tezu. Dakle, Sky aplikacija je jedna softverska aplikacija identična svakoj drugoj aplikaciji koju koristim u mobilnim telefonima. Ona je specifična po tome što je njen proizvođač garantovao svim korisnicima tajnost, i ta garancija tajnosti je bila neki ekvivalent ceni. Pa ste vi za 800, 900 ili 1000 eura za određen broj meseci mogu da se pretplatite na Sky aplikaciju. Da je koristite, dobijete poseban telefon sa instaliranom aplikacijom i sama komunikacija može biti tekstualna, može biti audio, može biti video. Proizvođač vam garantuje da dolazi do enkripcije tih podataka, da oni ne mogu biti dekriptovani od bilo kog, da kažem, organa, organizacije ili pomoćnog softvera koji se koristi za dekripciju podataka u ovim svakodnevnim komunikacijama koje imamo, poput Vibera, WhatsAppa, SMS-a i drugih. I negde oko 160.000 ljudi u svetu, korisnika Sky-a, je poverovalo u to i potpuno su bili sigurni da se mogu pouzdati u taj način komunikacije, pa su tu komunikaciju koristili ljudi iz sveta biznisa, iz sveta kriminala, iz sveta politike, sporta, privrede, dakle, i svih sfera društvenog života. Sky je mogao da se nabavi u Beogradu u jednoj prodavnici u Južnom bulevaru, te kasnije se ispostavlja da je više agenata moglo da prodaje te uređaje, pa nam i sam Srđan Lalić, koji je sve dok okrivljen u Belivukovom klanu, kaže da je on bio jedan od agenata, i u sudnici specijalnog suda on objašnjava kako se postaje agent za prodaju Sky-a, i ja onda zaključujem da smo mogli biti to, evo, Vuk, vi i ja, da smo pokazali to interesovanje i da smo uopšte mogli da pristupimo proizvođaču Sky-a. Lalića je neko preporučio, on je imao određen broj korisnika, određen pool, on ih je snabdevao uređajima, upućivao ih na uređaje, radio instalaciju same aplikacije, održavao njihove korisničke naloge i prosto mogao da otkloni interventno, jel tako, neke probleme, tehničke greške i da odgovori na sva njihova pitanja. Naravno, dok cela aplikacija nije pala. Kako je pala Sky aplikacija? Tako što su holandske, belgijske i francuske vlasti napravili jednu mešovitu policijsku radnu grupu koja se bavila analizom Sky-a nakon što je u jednoj luci u Belgiji prilikom zaplene veće količine droge kod ljudi koji su učestvovali u svemu tome pronađena ta čudna sprava i taj telefon koji odudara
po svom interfejsu od standardnih telefona i aplikacija. I onda su Belgijanci, Francuzi i Holanđani došli do zaključka da se malo podrobnije zabave analizom tog uređaja i zapravo su shvatili da aplikacija Sky ECC predstavlja jedan sofisticiran i novi model komunikacije u svetu kriminala, razmene informacija i da je to jedna platforma koja preti ne samo da ugrozi lokalnu bezbednost na nivou nacionalnih država, nego predstavlja ozbiljnu pretnju po globalnu bezbednost. Naravno, uključene su i druge službe poput FBI-a i Europola, zajedno su analizirali celu priču i apelacioni sud u Parizu odobrio je mere praćenja tih zadržanih podataka. Tako što su se, da kažem, infiltrirali, obezbedili adekvatne sudske naredbe u skladu sa francuskim zakonima, to je jako bitno naglasiti, obezbedili naredbe za praćenje tog saobraćaja i zakačili se na dva servera i preuzimali sve informacije koje prođu kroz Sky servere i one zadržane podatke, dakle mislim na ostvarene pozive, na ostvarene audiozapise, videozapise, fotografije, mogli su da pristupe svakom pojedinačnom korisničkom nalogu. Na kraju su Amerikanci uspjeli da otkupe i preuzmu kontrolu nad celom firmom, celom korporacijom koja je proizvođač Sky aplikacije. Ceo projekat je bio aktivan i aktuelan do momenta gašenja aplikacije, dok nije, da kažem, podvučena crta da se sa tim aktivnostima stane. Onda je svaka država nacionalni ovu dobila jednu flash memoriju od strane Europola i drugih službi bezbednosti, između ostalog i Srbije. I Srbija je 3 godine u posjedu tih informacija i to je imalo neki kvalitet inicijalno operativnih informacija gde se našoj državi, našem ministru policije, našem predsjedniku države, službama bezbednosti predočava i stavlja u izgled da na ovim prostorima ordiniraju određene kriminalne grupe, da određeni pojedinci koriste Sky upravo za izvršenje najtežih krivičnih dela. Suočeni sa činjenicom da nešto moraju da preduzmu, da međunarodne službe i organizacije očekuju to od Srbije, država nerado kreće u taj poduhvat i to kreće sa procesuiranjem grupe Veljka Belivuka u jednom segmentu, u drugom segmentu je to vračarska grupa, u nekim manjim segmentima to su policijski službenici, neki bračni parovi koji imaju status policijskih službenika ili agenata BIA, pa čak i onaj inspektor Silvo-Boka Stolić. I u jednom trenutku među posljednjima je Darko Šarić, drugi put se vraća iz kućnog pritvora u klasičan pritvor, podiže se optužnica i njegova grupa se hapsi i tek onda javno saznaje zapravo zbog čega. I dolazimo do informacije, bar ono što tvrdi tužilac, poštujući prezumciju nevinosti, da je on sve vreme dok je bio u pritvoru imao Sky aplikaciju. I to je ono što ovih dana, o čemu svedočimo, ta policijska krivična prijava koja je obuhvatila i izvesnog Oskara, i Eda, i Markusa, ali na optuženičkoj klupi danas nema ni Oskara, ni Eda, ni Markusa, i možemo da razgovaramo zbog čega je to tako. A ako pogledamo rezultate koje je Sky aplikacija dala negde u zemljama okruženju, u Crnoj Gori, jasno je da ovde je samo vrh ledenog brega ovi ljudi koji su danas na optužnicama i ovi ljudi koji danas sede na optuženičkim klupama, a uloga države morala biti drugačija, morala biti proaktivnija. Od nas ne treba niko da očekuje to, mi sami treba da počistimo nered u sopstvenom dvorištu. Sama Sky aplikacija u tom smislu nije dovoljna. Ona je samo neki indikator. I naša država, naše tužilaštvo je putem zamolnice za međunarodnu pravnu pomoć pribavilo te dokaze, koristi ih kao validan dokaz u krivičnim postupcima, ali je država nešto morala i sama na terenu da uradi, da prikupi informacije. Znači, nije sam Sky sam po sebi dovoljan dokaz na sudu, on je dokaz u jednom segmentu, ali potrebno uvezati celu priču. Vidimo kako je priča uvezana u slučaju Belivuka, vidjet ćemo kako će biti uvezana u slučaju vračarske grupe koja broji čak 10 članova više nego Belivuka, ona ima preko 40 članova, Belivuk ima 31 člana, i vidimo koliko je priča šuplja kod Šarića, zato što ne pokriva ovaj politički segment i činjenicu da je država servisirala grupu Darka Šarića. E sad možemo da samo zaključimo i naslutimo kako se ta Sky komunikacija koja je u posjedu naših vlasti čisti, kako se filtrira,
i kako ne dopire do svih aktera javnog i političkog života. I zato mislim da je Ahilova peta za Aleksandra Vučića, zato što onaj ko je prvi zaplenio i zadržao te podatke sa Sky servera, praktično ima na dlanu kompletan kriminal u Srbiji, a samim tim i u regionu. Vuče, mene zanima, evo, da se naslonimo na to pitanje koje je otvorio sada Ivan, ali Ivane, pre toga ja ženici se zahvalim na ovom opširenjem uvodu, ali mislim da bi zaista mogli ljudi ovo da sad, ako budemo isekli, recimo, da pre nego što, recimo, počnu čitaju Vukove tekstove, da pročitaju ovo kao uvertiru, jer zaista nisam ranije sreo nigde da je neko ovako detaljno objasnio tako jedno prosto pitanje koje nekoj široj naukijoj laičkoj javnosti nije nigde objasnio, tako da hvala ti još jednom na tome. A Vuče, ko onda filtrira tu Sky aplikaciju i samim tim zloupotrebljava? Pa mi vidimo iz ovoga da ne dolazi, zapravo niko ne ispituje, ni jedna institucija do kraja ne ispituje tragove ko je tu bio. Mi imamo niže službenike policije koji su ili srednje i sa kojim je očita Sky komunikacija u nekoliko predmeta, ali nemamo više nikoga. Znamo da je Dijana Hrkavlović govorila kako je ministar Stefanović koristio Sky aplikaciju, iz ovoga se ne vidi. Vidi se da njega spominju i da mu je nadimak u toj komunikaciji Šarićevog kartela Edo, ali ne da on koristi. Mi ne znamo ko je i on, nisu se međusobno optuživali ko je već kriminalac, bivša državna sekretarka policije i ministar policije, u to se uključio i njen advokat Vladimir Đukanović, koji je, vidimo, u svim predmetima koji su važni za državu, gde se filtriraju podaci. I optuživali su se ko je zapravo veći kriminalac, ali ovde je zastrašujuće što nema reakcije institucija, ni jedne. I zapravo vidimo da iz svih tih predmeta te institucije služe da se takve stvari zataškaju. Mi do nekih dokumenata dolazimo i ono što je rekao advokat Ninić, to ima neko inostranstvo, ima sve te podatke i jasno je. Vidimo, na primjer, za Belivukovu grupu da je Sky aplikacija stigla tek pošto je pokrenut predmet. Znači, već su oni bili uhapšeni i posle nekoliko meseci stiže tek to kao dokaz. Ne znam da li je tu sad pitanje poverenja, čak i u naše službe, kako će reagovati i kako će koristiti tu Sky aplikaciju. Da, ja mislim da je to praktično da je vrh naše države upoznat sa sadržajem Sky komunikacije, on samo nije na zvaničan način ustupljen i rečeno je pa izvolite, očistite vaše dvorište. Tek naknadno kad se ušlo u postupak je zvanično pribavljena Sky komunikacija koja se danas koristi i izvodi kao dokaz u specijalnom sudu i činjenica je da ona za datumom kasni u odnosu na lišenje slobode. Ali tu imamo trenutak da naša država, naši sudovi, viši sud, stavlja ljude na mere. Stavlja Belivuka na mere, Miljkovića, znači od ovih 7 ubistava, 5 ubistava je počinjeno dok su oni na merama tajnog nadzora. Da, bijenim merama, 5 ubistava je počinjeno. Mi nemamo odgovor kako je to moguće. Pritom, mi ovde govorimo kao da je reč tu o kruškama, mušmulama, 5 ubistava, 7 ubistava. I Srđana Lalića iz iskaza svedoka okrivljenih proizilazi da je ta grupa počinila najmanje 20 ubistava. I ove naknadne poruke sad koje stižu i ove akcije međunarodnog karaktera dosežu i do tih ubistava. Zamislite, pobiti 20 ljudi. Pa čekajte, neko je vama to omogućio. I samo optužnica, nažalost, ograničava period od 2019. godine. Da, svi znamo da je ta grupa formirana daleko pre toga, tamo 2014. i znamo kako i vidimo iz komunikacije iz drugog predmeta protiv Dijane Hrkalović, to je WhatsApp, nije Sky, gde se dopisuju glavni koordinator žandarmerije danas Nenad Vučković i Belivuk, gde se oni srdečno dopisuju, dogovaraju. Tu se spominje isto glavni šef, veliki šef, ministar, Nebojša, Andreja. I u tom predmetu je vrlo zanimljivo da je u toj komunikaciji policija jedino identifikovala Dijanu Hrkalović. U ovom predmetu za Šarića identifikovala je policija u toj prijavi Stefanovića i Parezanovića, ali nije podnela krivičnu prijavu. Oni su samo identifikovani kao neko o kome se priča
pričaju kriminalci, ali se nije ne vodi se nijedna istraga zašto oni pričaju, kako utiču. Mi vidimo posledice da je sudija Milimir Lukić smenjen. Vidimo posledice da je Šarić ublažena kazna. Vidimo posledice, to sve dolazi nakon te komunikacije gde oni sa zvaničnicima, predsjednikom apelacionog suda, sa Parezanovićem, idu do Oskara, koji je glavni šef nad šefovima, i vidimo da se za njih posle toga posledice koje su vidljive svima su da je Šarić u boljem položaju i nalazi se na slobodi. I tad stiže iz inostranstva zapravo nova Sky komunikacija, gde praktično oni nemaju izbora, nego moraju opet da ga hapse. I vidimo da se otvorila istraga, to je međunarodna istraga za ubistvo u Grčkoj, gdje su osumnjičeni i Belivuk i Šarić kao jedna grupacija. Uostalom, i kod nas čak piše u tim beleškama policije da je Belivukova grupa zapravo bila podgrupa jednog ozbiljnijeg klana, gde niko od vrhova za sada nije dirnut. Sada postoji ta sumnja, spominje se Zvicer, ali u jednom trenutku je čak i predsjednik države Srbije, tada i predsjednik SNS-a, on je spominjao Zvicera, ali u jednom trenutku je rekao pa i nad Zvicerom postoji šef. I vidimo da oni ne smeju da idu u vrh piramide organizovanog kriminala. Ovde su uslovno pokušali da prodaju priču kako su to dva crnogorska klana po toponimima u Crnoj Gori, Škaljarski i Kavački. I čak državljani Crne Gore koji su bili, mnogi od njih su i državljani Srbije, ali vidimo da su se oni nalazili u Srbiji. To otkrivamo tako što su na Kašćelana, koji je u Crnoj Gori optužen kao vođa ovog drugog klana, zapravo bili u Srbiji kada je pokušao atentat, mislim, 2016. na njega ovde u Srbiji. Vidimo da je zapravo ne bi se vrhovi tog organizovanog kriminala nalazili u Srbiji i živeli tu da ne mogu, da im nije udobno i da nemaju konekciju. Ne postoji organizovani kriminal nigde u svetu, mi to znamo iz naše prošlosti, koji nema upliva u institucijama. A iz ove Sky komunikacije se otkriva da ne da imaju upliva, oni imaju upliva do samog vrha. Oni imaju ljude koji su u samom vrhu, koji su iznad ministara, iznad sudova, koji mogu da rešavaju stvari. I, nažalost, vidimo posledice da su neke stvari rešene posle te komunikacije koje iz 2018. misli da se Šariću poboljšao položaj. Da. Ali stvar je mnogo kompleksna. Mislim da se ovde često marginalizuje uloga i značaj ovih kriminalnih grupa i kriminalnih klanova. Mi vidimo iz ove komunikacije koja se odnosi na Crnu Goru da pripadnici ova dva klana praktično međusobno komuniciraju i unutar klanova komuniciraju kakav će biti izborni rezultat. Koliko glasova treba Milu Đukanoviću prikupiti, pribaviti, kako, koga pogurati, koga eventualno likvidirati, koga zaplašiti. Pa to ide dotle koliko poslanika nedostaje za većinu, za formiranje vlade, možemo li da kupimo, koliko to košta. Dakle, to je jedan ozbiljan problem koji prevazilazi naše lokalne granice. To je problem koji doseže i, ne znam, tamo jure Zvicera u Ukrajini, umešani su naši državljani u tu Tutinovu. Onda ubistvo Vukotića u Turskoj, ponovo su umešani naši državljani. Onda ubistvo na Krfu, Stamatović, Dedović, Otini, ponovo naši državljani. Onda Španija, Portugal, naši državljani. Dakle, mi postajemo izvor jedne opšte globalne nestabilnosti. I mi postajemo pretnja globalna. I mi ne možemo to da zanemarimo. Možemo da odlažemo problem koji imamo. Ali on u jednom momentu se mora rešiti. I milom ili silom. I mislim da su strane službe to tu nemilosrdne, da one prepoznaju da Srbija postaje utočište i sigurna kuća i za kriminalce različitog formata, za različite kombinacije i verovatno tranzitna ruta za kokain koji stiže do centralne Evrope, generalno do Evrope, imajući u vidu način na koji funkcioniše naša carina, naša policija, naša služba bezbednosti, i na sve to upućuje ovaj Sky. Tako da Sky nije otkrio toplu vodu. Ovaj Sky
je samo neka vrsta verifikacije onoga što mi znamo. Što znaju političari, što delimično znaju građani, što znaju novinari, ali vama će uvek vlast, pogotovo predstavnici SNS elite, reći imate li vi dokaz za to. Kad ih suočite s nekim dokazima, oni će reći, ili će reći pa šta, ili će reći pa kakav je to dokaz. Ne mogu sada da kažu, mislim, mada idu i na tu varijantu, da Sky nije dokaz, on je dokaz kad treba optužiti Belivuka, ali nije dokaz kad se spominje Andrej Vučić, kad crnogorske vijesti na naslovnoj strani stavi informaciju da je proslavljena prva milijarda, pokradena od ovog naroda, onda Sky nije dokaz i onda se vode neke specijalne operacije i akcije. Tako da, ne znam, mislim da je ovo društvo u velikom problemu ako nema predstavu i ako nema svest o tome koliki je značaj Sky-a, šta, koji je domet Sky-a i kakve će posledice ovde ostaviti Sky-a. Možemo zabaviti glavu u pesak, ali to se desilo. Da li će se to dokazati, procesuirati krivično pravno, to zavisi od više faktora. Zavisi od političkih okolnosti, zavisi od stanja u pravosuđu, stanja u službama bezbednosti i neki prvi vetrovi će sigurno dovesti do nekih promena. Da li bi mi znali gde je pokopan Ivan Stambolić? Da neki svedok, saradnik, svedok okrivljeni, Nenad Šare, nije odveo policiju i tužioci i pokazao mesto gde je pokopan Ivan Stambolić. Da li je on zaista pokopan tamo? Videli smo da jeste. Dakle, da li bi bez, ne znam, Ljubiše Buhe Čumeta, bez želje da ga glorifikujem, da li bi se saznale konture zemunskog klana i tog sučinskog klana, razmere njihovih sukoba, uloga, ne znam koji je još bio, da su Kalinići bili svedoci, pa onda i Vukojević. Vukojević. Koji je ubijen. Da, Vukojević isto. Dejan Milenković Bagzi. Da. Znači, bez svedoka okrivljenih je nemoguće ovu priču raščlaniti i raspakovati. I kad kriminalci nižeg i većeg ranga osete da se nešto dešava u društvu, pa oni će sami da se kandiduju, da se nominuju, oni će sami da se jave nekim novim institucijama, nekim novim policajcima, nekom drugom pravosuđu i da stave na raspolaganje svoja saznanja. Ne zato što teže vladavini prava, nego da bi sačuvali glavu na ramenima, da bi sačuvali i svoj kapital i da bi izbjegli neke višegodišnje robije. Tako da ja sam u tom smislu optimista. Ako neko misli da će ovo zastariti ili da će ovo završiti u fioci, pošto vidim da vlast i sam predsjednik države, ne želeći da se o ovome priča, ide u tom smeru, ja mislim da je to potpuno pogrešan pravac. U jednom trenutku sve ovo mora biti na stolu, ali je jako bitno da sad u ovom momentu koji je jako težak i politički za Srbiju, generalno za Evropu i za ceo svet, da mi znamo šta se dešava na ovim prostorima. Država Srbija funkcioniše kao jedan kartel. To je činjenica. Možemo da volimo vlast, da ne volimo vlast, da budemo penzioner, da budemo deo kartela, da budemo opozicionar, ali to je činjenica. Sve ostalo je tema za neki naredni period i za neke malo bolje i slobodnije institucije. A ostalom u nastavku emisije zastaćemo ovdje radi kraće pauze. Poštovani gledalci, ostanite uz nas, kraći blok reklama, pa nastavak emisije Bez pardona. Poštovani gledalci, ponovo smo u studiju. Moji sagovornici večeras, advokat Ivan Ninić i novinar Vuka Cvića. Htio bih da se nastavim na ovu zaključnu reč Ivanovu vezano za tu političku volju. Zapravo za tu sinergiju više nekih elemenata nužnih da bismo se mi kao društvo, ali pre svega država, uhvatili u koštac sa ovim gorućim problemom i sa ovim kartelom kako ga on identifikuje. Vuče, da li vi vidite, pošto ste skroz u tome, u toj tematici, da li vidite neke naznake da će takvi ljudi poput neki novi Ljubiše Buhe i slični se ukazati u nekoj bližoj budućnosti i pomoći nekim institucijama da produšu? A za to je neophodna promjena politike i političke volje. A vidimo da ova vlast nije spremna da se menja samu sebe, da se reformiše. Ona će možda davati neke ustupke pod pritiskom, ali suštinski za 12 godina smo vidjeli da ne može da se reformiše. I dok je ovakva politička struktura, ona zapravo služi iz mnogih primjera, smo vidjeli da zapravo zataškava takve stvari. Tako da tu možda neka budućnost, kad bude pritisaka, možda će učiniti neki ustupak, ali tu nikakve reforme neće biti. I ova vlast očito nema kapaciteta za unutrašnje reforme, da samo sebe reformiš. U osnovu, nigde u svetu, ni kod nas, se nije desilo da kriminalac sam sebe osumnjiči, sam sebe optuži, ode na suđenje, sam sebi presudi i posle ode u zatvor.
Tako da to ne može ni ovde da se očekuje. Mora da se desi neka promena i da se stvori politička volja koja bi se obračunala sa organizovanim kriminalom. Osobno mi ovde ne vidimo uopšte granicu između kriminala i vlasti. Nažalost, ona se izgubila. Ali imamo primere gde se... Imamo političko ubistvo Olivera Ivanovića. Imamo svedočenje jednog čoveka u Kriku je dao iskaz gde je on rekao da je ubica Olivera Ivanovića Lainović. Lainović je sada osumnjičen zbog Sky. Nije osumnjičen, ne može biti zato što se veruje da nije živ, ali se spominje u toj prijavi za sada za ovo ubistvo u Grčkoj. I vidimo i tu da se prepliču kriminal i politika. Vidimo da se zapravo ovde uopšte u Srbiji ne vodi ozbiljna istraga za to političko ubistvo Olivera Ivanovića. Čovjek koji je to iznao je omalovažavan u medijima, predstavnici vlasti su, bilo bi logično da se sprovede neka istraga. Mi na najočitije stvari vidimo da tužilaštvo koje pre svega treba da reaguje, počeš i od Zagorke Dolovac, koji je glavni tužilac i to zna bolje advokat Ninić, tužilaštvo i po onim promenama sad Ustava, napravljeno kao hijerarhijska organizacija stroga, kao vojska i šef toga je Zagorka Dolovac, ali vidimo da se ona ne pojavlja, da se čak krije od medija. Mi ne vidimo da tužioci u zemljama gde je demokratija, tužioci kao strana u postupku izlaze i govore zašto se nešto pokreće, zašto se neki predmet vodi. To se ovde ne dešava i vidimo da uglavnom predsednik najavljuje, govori ko jeste kriv, ko nije kriv. Na samoj toj perifernoj, pojavnoj stvari vidimo da stvari ne da ne funkcionišu, nego suprotno od onoga što bi trebalo. A videli smo i da ume recimo neki visoki zvaničnik poput Vladimira Đukanovića da najavi na Pinku nešto na šta tužilaštvo momentalno odreaguje. Reaguje, da. To se desilo sa saslušanjem. Dakle, političke volje, da. Da, e sad, šta mene zanima, pošto smo mene, mislim, širu javnost, to je ono o čemu smo svedoci zapravo da se piše sve ovo vreme u proteklih dve nedelje, jesu ti Srbi na Sky, odnosno ta imena, vi ste u ovom uvodnom izlaganju na početku našeg razgovora i emisije identifikovali neki od njih. I sad ono najjeftinije i najskuplje pitanje, zavisi ko kako uzme, iz koje perspektive, jeste to pitanje ko je Oskar. Pa sad, da li postoje dovoljno indicija da se to može reći ili ne? Pa, mi možemo da pretpostavimo da je to Aleksandar Vučić, ali nismo mi koji treba to da dokazujemo i ispitujemo. To bi trebalo u normalnoj državi da radi pre svega tužilaštvo, policija i druge bezbednosne službe, ali oni to ne rade, čak suprotno. To zataškavaju. Oskar je definitivno glavni šef. Ako pogledamo piramidu koju je nacrtao, ja mislim, Krik, Oskar je na čelu piramide, to je glavni šef. I velika misterija za tužioca pre svega i za nas kao javnost. Ali ko je glavni šef u Srbiji, mislim da tu nema puno prostora za preispitivanje. Ana Brnabić, koja je premijerka i koja ima najveću izvršnu vlast, Vučić je zove šefom. A on većinom medveđu uslugu izgleda sve ovo vreme. I vidimo da to nije jedini predmet da se spominje glavni šef. To ga spominju u komunikaciji Belivuk i glavni koordinator žandarmerije, veliki šef. Mislim da je važno da objasnimo tu našu genezu propasti. Evo samo uzmimo fenomen Šarića, znači, koji traje dve decenije. Znači, imamo čoveka koji se bavi prekookeanskom trgovinom narkoticima. Čoveka koji trguje na tone, jel' tako? A on u Srbiji najnormalnije funkcioniše. 2006. 2007. 2008. Znači, novac ubacuje u legalne tokove, tako što učestvuje u privatizacijama, kupuje zemljište, kupuje poljoprivredna imanja, poljoprivredne kombinate, hotele, jel' tako? Znači, država mu... Država mu daje mogućnost da ubaci taj novac u legalne tokove. Naravno, sad je taj još uvijek postupak nepravosnažan, pa je pitanje porekla tog novca. Tužilaštvo tvrdi da je to novac od trgovine narkoticima. Da bi to bilo koja kriminalna grupa radila, po ovom slučaju i ova Šarićeva grupa,
ona mora da ima podršku države. I mi vidimo da ta podrška države u tom momentu doseže do policije, do Ivice Dačića, do kabineta Ivice Dačića, najlojalniji, najodaniji Dačićevi ljudi, poput Branka Lazarevića i nekih drugih, stavljaju na raspolaganje svoje resurse toj grupi. Bivaju hapšeni pa oslobođeni pa... Ali šta nam kažu strane službe bezbednosti? Šta nam kaže DEA? Oslobođen za vreme ove vlasti. Nama DEA kaže 2008. i 2009. godine da Šarić mora da padne, da on mora da bude procesuiran, ali da MUP nema kapacitet da to uradi. Zato što Šarićevi pipci dosežu do MUPa. Tu akciju preuzima BIA, to je akcija Balkanski ratnik, iz nje su se izrodile dve optužnice. Jedna optužnica za trgovinu 5,7 tona kokaina, taj postupak je pravosnažno okončan, prvo 15 godina, pa je ta kazna smanjena na 14 godina, i ovaj drugi postupak za pranje novca koji još uvek nije pravosnažno okončan. Dakle, mi govorimo o periodu od 2006. pa čak i nakon 2012. nakon dolaska Srpske napredne stranke na vlast, Šarić je bio u bekstvu. Šarić nije imao razloga da veruje da može bezbedno da se preda za vreme one bivše žute vlasti. Šarić se predaje 2014. godine. Da, mi ne znamo kako je se predao, kome se predao, ko je vodio pregovore. Kada Stevan Dojčinović pita Vučića nešto o tome, on kaže, ne, pa to ja ne mogu da ugrozim državu, ja ne smijem ništa o tome da kažem. Ali da ste mi rekli da ćete na to pitati, ja bih se bolje spremio. Ne razumem, u kom kontekstu se bolje spremio. Šarić u momentu predaje kaže, ja sada verujem državu, ja imam poverenje u državu, ja imam poverenje u pravosuđe. Pa odakle taj optimizam? Šta se to desilo 2014. da on veruje, a ne veruje 12. 13. ili 11. godine? I imamo s njim postupkom ono što smo mogli da vidimo, i tu prvu presudu, pa ukidanje, pa otvaranje rasprave na apelaciji, pa smanjenje godinu dana, izbacivanje sudije Lukića iz veća apelacijonog suda. Da, znači da se prilagodi cijela sudska, da kažem, sudska odluka, da se optimizuje potrebama Šarićevim, jer vi možete posle dve trećine izdržane kazne da tražite uslovni otpust. Tako da praktično Šarić godinu i po dana i on bi bio slobodan čovek da nema Skaja, da nije završio na Skaju. On tvrdi naravno da ga nije nikad ni imao. Ali šta je suština? Mi bi verovali i živeli u uverenju, uključujući vašeg dedu, da će Šarić dobiti tu, da kažem, krivičnu sankciju 14 godina u jednom postupku. Ovaj postupak za pranje novca možda bi doživio i neki fijasko ili bi dobio neku blažu krivičnu sankciju, ajde da ne prejudiciramo. I Šarić bi možda došao od vas u studio, možda bi pristao na intervju. Ali šta ga koči? Koči ga Sky. 2020. korona. Vanredne mere, vanredno stanje. Tužilaštvo u optužnici tvrdi da je neko Darku Šariću u pritvorsku jedinicu u zatvor uneo telefon. Inače, to važi za naš najbezbedniji zatvor. To je pritvorska jedinica u sklopu specijalnog suda. Ima još jedan u Požarevcu koji zovu Alcatraz, taj deo za organizovani kriminal. Znači, hoću samo da vam dočaram. Znači, ovo su dve decenije naše propasti. Ovo je primer koji ilustruje našu propast. Mi iz tog Skaja saznajemo da neko u Šarićevo ime, za Šarićev račun, organizuje sastanak u sedištu BIA, zavrće uši i poziva predsednika apelacijonog suda u Beogradu Duška Milenkovića na taj sastanak, da nađu model, da nađu modus da izvrše pritisak na člana sudskog veća, sudiju Miomira Lukića, kako da glasa. Znači, to je, ja ne mogu da pojmim to. I oni na tom sastanku i u okviru Sky komunikacije analiziraju šta je najbolje, koji je najbolji modus operandi. Najbolje je da to uradi Oskar, da on preseče, kao što uvek voli da preseče na kraju, da on bude najveći, najbitniji, najlepši. I oni veruju da će to tako biti i tog puta. Znači, to nam otkriva Sky. Znači, imamo potpunu propast države, privrednog sistema, policijskog sistema, bezbednostnog sistema, pravosudnog sistema. Znači, jednu propast u svakom smislu. I neko sada želi da nam kaže, prvo, da je to normalno, da to tako treba, ili želi da nam kaže da se to nikad nije desilo. Pa ne znate šta je gore od te dve opcije. Da li se nije desilo, kao što tvrde, ili je normalno. Tako da, evo, sad je u toku postupak protiv Darka Šarića, na toj optuženičkoj klupi ne sedi ni Oskar, ni Edo, ni Markus, ali nema boljeg primjera koji ilustruje potpunu kolektivnu propast od ovog slučaja. Ja ne znam uopšte šta u ovom kontekstu više reći. Šta reći da prosječan čovek koji vodi radni spor 10 godina, koji vodi spor sa komšijom, koji ne može se razvede 5 godina, koji ne može podeliti imovinu, koji ne može da naplati štetu neku,
od 5 do 10 godina u srpskim sudovima, primi ovu informaciju kao input, pa to zahteva da čovjek ozbiljno stavi prst na čelo i razmisli u kakvoj zemlji živi. Da, pre nego što se nadovežem na ovaj zaključak, Vuče, taj si nešto dodate, učinilo mi se da dopunite možda ovo što je Ivan rekao? Pa ne, samo za tu Sky aplikaciju, da vidimo koliko je to široko i da imamo, oni vode suđenja i reakcije, vidimo da se Šariću i dalje dešavaju i pored toga što je morao da bude uhapšen zbog Sky aplikacije, njemu je doneta pravosnažna presuda za šverc skoro 6 tona kokaina. Postoji taj zatvor specijalni u Požarevcu, koji je napravljen za organizovani kriminal, za one koji će služiti tu kaznu. I vidimo da se sada to u sudu dešava, da postoji pokušaj da se on tamo ne uputi, nego da ode negde drugdje gde je mnogo blaži zatvor i zatvorski uslovi. Mislim, to se dešavalo i u prošlosti za vreme Miloševićevog režima, kad su neki odlazili u zatvor. I vidimo da to nestaje. Ta podrška zapravo sad je tiša, ali nestaje. U osnovu to vidimo da su čak i predsednik brani neke ljudi koji su optuženi za organizovani kriminal javno. To se baš nije dešavalo. Poput našeg nedavnog gosta, Predraga Koluvije, recimo. Da, da, da. Koje su pobude za to? Mislim, koje su... Zašto? Da. Da. Možemo samo pretpostaviti koji je opticaj novca tu u igri i koliko ove usluge koštaju. Ja verujem da se neke transakcije daleko od javnosti dešavaju. Ja verujem da neko nekom tu nešto dođe, da neko isplaćuje, da neko preuzima. Ja verujem da to nisu stotine evra ili dinara. Ja verujem su neki milioni u igri. Ali sve ide tako, evo, opet ide su milioni, a jesu u igri, opet ostaje ta mreža koja duboko seže do ovih naših institucija. I sad postavlja se pitanje da li je moguće da toliko je mreži, zaista nema određeni broj ljudi koji mogu da iskoče i da tu mrežu rasparaju, mislim, ne znam da razumete... Vuk je dosta pisao o tome kako prolaze svi ti ljudi. Pa da, ali... Među ih nominalno ima 10, ali svi imaju identičnu sudbinu. Da, oni su progonjeni, nisu progonjeni ljudi, institucije ovde proganjaju ljude koji ukažu na korupciju ili otkriju korupciju. To se ovde dešava. Vidimo da se proganjaju ljudi, pa čak i policajci. Koliko ima primjera da su policajci, počeši od policajaca koji su otkrili Jovanjicu, pa policajaca koji su ukazali na zloupotrebe kada je Vučić bio u Potočarima. Oni su uhapšeni na Novu godinu, Dumanović i Trbović. Oni su posle oslobođeni, pa Katarina Petrović koja je otkrila nesumnjivo informaciju od javnog značaja. Pa policajci koji su vodili istrage i protiv Šarića i protiv zemunskog klana, oni su proganjeni. Pa neke... Čuruvija, istraga Čuruvija. Životno su neki bili ugroženi, pa imamo svedočenje Kecmana, da je životno ugrožen, ali i na samom suđenju za ubistvo Slavka Ćuruvije, svedoci koji su pomogli i ukazali, tvrdili ko je ubica, Milorad Ulemek Legije i braća Simović su rekli da su ugroženi i da im neko preti. Pa nikakva istraga nije vođena. Ko preti Ulemeku koji se nalazi u specijalnom zatvoru i kako može neko da mu preti? Policajci su govorili, koji su radili na tom slučaju i ranije, jer taj slučaj je otvoren tek posle promene vlasti pada Miloševića, da su bili proganjani iz BIA. Čovek koji je doslovno shvatio ono što je vlada Zorana Đinđića rekla da moraju da se reše ubistva Zoran Stijević iz BIA, on je oteran iz te bezbednostne agencije na suđenju za ubistvo Slavka Ćuruvije je rekao da ima informacije da je pripremano njegovo ubistvo. A sa druge strane imamo čoveka Branka Crno koji je bio glavni operativac bije tada DB-a iz vremena političkih ubistava. On je bio zamenik Radomira Markovića, koji praktično napada kolege iz bije
koji su nešto pokušali da kažu, a s druge strane pokušava da da alibi optuženje. A on je član bio glavnog odbora SNS-a. Čak i jedno vreme slovio da bude kandidat, da bude nešto u BIA. Pa izgleda stiglo upozorenje, ne može baš takav čovjek sa takvom reputacijom Miloševićeve tajne službe koja je po nekim drugim presudama počinila ubistva i to po njegovom naređenju. Uostalom, to se nalazi u presudi za ubistvo Ivana Stambolića i atentat na Vuka Draškovića, koje je potvrđeno, tada je to tako bilo na tri sudske instance u Srbiji. Piše direktno da je Slobodan Milošević iz niskih pobuda naredio ubistvo političkih protivnika. I tu imamo celu piramidu kako je to funkcionisalo, da su saradnici bili iz zemunskog klana, da je vojska prevozila ubice, da su ubistva izvršavali pripadnici JSO-a, a ti ljudi se sada rehabilituju. Pa imamo pokušaj koji nije rasvetljen, zašto je izaslanik tadašnjeg predsednika Tomislava Nikolića, sada pokojni Antić, Oliver Antić, profesor pravnog fakulteta, išao kod Radomira Markovića, što su se oni tamo dogovarali. Imamo tu inicijativu da se oslobode Zvezdan Jovanović i Milorad Ulemeklegija. Milorad Ulemeklegija, on je osuđen i služi kaznu za ubistvo Zorana Đinđića i on služi kaznu za još 4 politička ubistva. I na Ibarskoj magistrali masakra gde je ubijeno su 4 člana SPO-a, za ubistvo Ivana Stambolića. Tako da vidimo da potpuno se narativ promenio, da su ti ljudi koji su pravosnažno osuđeni za najstrašnije zločine i ubistva građana ove države koji su se usudili da kritikuju Miloševića, sada rehabilituju i da su rado viđeni u redovima Srpske napredne stranke. Ivane, sad razmišljam, spomenuo si region u jednom momentu u kontekstu Sky aplikacije, zbog čega onda u Crnoj Gori recimo mnogo brže se stvari odvijaju i otkrivaju nego što je to ovde slučaj? Pa nije ni dole u početku tako bilo. Znači, Crna Gora je, bar nakon promene vlasti pada DPS-a, takođe na spisku država koja je dobila sirovi materijal iz Sky-a kao operativni podatak. Međutim, crnogorski aparat uopšte nije imao političke volje, hrabrosti da to procesuira. I onda su počeli da izlaze tekstovi u, ako ne grešim, francuskim medijima, da direktno sadržina Sky komunikacije i ta prepiska, koja je prilično surova, da ne kažem jeziva, osvane na naslovnim stranama uglednih francuskih listova i da se upale lampice Crnoj Gori da je došao kraj, da nešto mora da se radi. Videli smo posle pada DPS-a da je dole bila nestabilna i politička većina u parlamentu, da nova vlada nije dugo trajala, da su ostali neki recidivi DPS-a u službama bezbednosti, u direkciji policije crnogorske, u specijalnom tužilaštvu crnogorskom, pa i u Vrhovnom sudu Crne Gore, a da su mnogi od njih učesnici Sky komunikacije, posredno, neposredno, pa čak i članovi njihovih porodica. Pa smo iz tih medijskih natpisa mogli da vidimo da predsjednica Vrhovnog suda Crne Gore učestvuje u tome, da njen sin učestvuje u tome, da se tu neke presude kupuju i prodaju preko Sky aplikacije, a mnogo suroviji spektar informacija koji se crpi iz Sky komunikacije činjenica da ceo policijski aparat u Crnoj Gori, mislim na direktorat policije, njegove saradnike, i pripadnike pojedine bezbednjake iz AMB-a crnogorskog, da su direktno na usluzi jednom od crnogorskih klanova. Dakle, to proizilazi iz komunikacije. Kad su se stvorile političke uslovi u Crnoj Gori da se promeni specijalni tužilac, da se dođe do nekih personalnih promjena u direkciji policije i u službi bezbednosti, taj proces je naravno trajao. To nije moglo preko noći da se učini. Došlo je do prvih hapšenja, određivanja pritvora i podizanja optužnica. Ja mislim da mi dosta toga možemo da učimo od Crnogoraca, da možemo kroz njihov primer da sagledamo kako izgleda ta politička tranzicija, kako izgleda promjena vlasti i koje plodove
i koje posledice promena vlasti može da proizvede po veće kriminalne grupe. Mi smo videli dole da, nezavisno od ovih članova klanova i ljudi koji su, da kažem, učestvovali u regionalnom kriminalu, postoji neke grupe u državnom aparatu koje su se bavili sitnijim kriminalom. Pa su neki ljudi pali zbog šverca cigareta, pa su neki ljudi pali dole u Luci bar, pa neki ljudi u carini, pa niže rangirani pripadnici službi bezbednosti. Mislim, uhapsiti predsjednicu Vrhovnog suda u jednoj zemlji, ja mislim da nema dalje. Mislim, to po tome se snimaju filmovi, to je scenarijo zaista za film. Da li je moguće da u ovoj našoj državi postoje ljudi koji učestvuju na Skype komunikaciji, učestvuju na sastancima, dogovaraju ishode određenih krivičnih postupaka i to se sve završi sa saopštenjem da su oni čisti ili sudovi izdaju saopštenje da njihovi predsjednici nikad nisu učestvovali u korupciji, a tužilaštvo izda saopštenje da ono što Krik navodi, pozivajući se na policijsku prijavu, jednostavno nije dovoljno jer nisu prikupljeni dokazi. Pa te dokaze mora da prikupi tužilac posredno ili neposredno. Ne samo da ja verujem, a imam razloga da verujem, da tužilac nije učinio napor da prikupi dokaze, nego u našim uslovima ja ne znam ko bi te dokaze, ko bi mu asistirao u tome. Može li mu asistira BIA? Pa ne može, treba da procesuira svoje saradnike. Može li MUP da mu asistira? Ne može. Jer MUP nije mogao da sprovodi akcioni balkanski ratnik 2008. godine, a sad je stanje neuporedivo gore u MUP-u nego 2008. godine. Svaki ministar napravi svoj prsten saradnika, te saradnike ismeva i sam učesnik Skaja, ako govorimo o Šariću koji kaže, znaš kada je doda zadatak kako se poltroni razlete, dakle u tom kartelskom piramidalnom sistemu poltroni odrađuju posao. I poltroni su ponosni na to što su poltroni. Verujući da nikada neće pasti, da ih nikada neće ruka pravde stići, a ovaj sistem ih stimuliše na različite načine. Tako da je naš bezbednostni aparat i pravosudni aparat potpuno kontaminiran i ono što se dogodilo u Crnoj Gori treba da bude jedan svetao primer i za naše uslove. Ja verujem da ovde ima dosta, odnosno neuporedivo više materijala nego što je Sky dao za Crnu Goru. S obzirom smo veća država i imamo veće tržište, ali nema kapaciteta. Taj Sky materijal, u sirovom smislu, on, monopol na njega, ima MUP u okviru jedne organizacione jedinice i ništa ne sme da procuri odatle. A u ovom drugom smislu, gde tužioci proaktivno rade i stavljaju zahteve za prikupljanje obaveštenja, tako što identifikuju određene nikove, pa upućuju zamolnice francuskim vlastima na osnovu analize tog sirovog materijala, sve što se vrati iz Francuske i uđe preko Ministarstva pravde u naše tužilaštvo, završi u fiokama tužilaštva. I vidjet ćete iz nekih optužnica, iz ovih aktivnih postupaka, da samo postoje ograničeni uzorci komunikacije od do, ne širi kontekst. To je tipično i za Belivuka, i za Vračarsku grupu, pa i za ovu Šarićevu grupu. Dakle, neko filtrira Sky komunikaciju i ne želi da u javnost izađe kompletna komunikacija. Dva su kanala za to filtriranje. Jedno filtriranje radi policija, drugo filtriranje radi tužilac. I mislim da je to ovde problem, što ne postoji mogućnost ni da se podigne optužni predlog, ni da se uđe u sudski postupak, mislim na optužnicu, ni da se uđe u sudski postupak, sve dok glavni šef ili Oskar tako nešto ne odobri. Da Oskar procesuira sam sebe i svoje saradnike, to je potpuno iluzorno. Sad za očekivati je neke intenzivnije pritiske. Pritiske će trpeti cela zemlja. Mi ćemo biti robovi te Sky komunikacije, bit ćemo taoci, ali vidjet ćemo kakve će to imati reperkusije i po državu i po društvu i kako će to biti, u kakvoj će to biti korelaciji, ne znam, sa statusom Kosova, sa novim zaduženjima, sa spoljnom politikom, međunarodnim odnosima. Ja verujem da je ključ svega toga Sky komunikacija. Ja sam u to uveren, imam dovoljno razloga da verujem da je to tako, iako se svi u ovoj državi trude, odnosno ne svi, nego predstavnici vlasti, da to umanje, da minimiziraju i kažu, pa ne, to je, mi radimo svoj posao. Znači, količina optužnica i količina postupaka je minimalna. To se svodi možda na 5 postupaka. To je nemoguće. Pa nama Belivuk u sudnici kaže, Zvezdan Terzić je imao Sky. Tužioče, šta ste tim povodom uradili?
A isti taj Belivuk kaže, meni je Zvezdan Terzić u svojoj kancelariji na Marakani nacrtao kako će biti oslobođen. Objasnio mi kako će se postupak odlagati do zastare. Da li se to desilo? Desilo se. Je li neko saslušao Zvezdana Terzića? Čiji je on partner? Moj, vaš? Čiji je on prijatelj? Ko je njega doveo tu? Koga drži tu? Dakle, sve je... Sve je povezano. Svaka slučajnost je ovdje isključena. Imamo primjere gdje su policajci radili istrage, na primjer pokojni Dejan Jović, policajac koji je uhapsio Belivuka i Miljkovića posle ubistva Vlastimira Milošić, to je ono ubistvo koje se zove ubistvo na šinama u centru Beograda, ali šta se dešava, njega progone u policiji i Dijana Hrkalović i svi, on biva u zatvoru, se nalazi posle oslobođen. Ali imamo službenu belešku u tom odeljenju Beogradske policije, ja sam je objavio, gde je za upad u komitet, to je onaj klub dole u Beton hali, gde policija zove vlasnika pravog kluba, koji odlaže da bude saslušan, i onda im kaže možemo da se vidimo van policijske stanice, i kaže im zašto je to uradio, oni to beleže u belešci, da je na njega uticao Novak Nedić, generalni sekretar vlade Srbije. Uostalom, on je bio u Partizanu kada je i ova grupa Janjičari preuzela tribinu. Tu je bio i ovaj izbije. A šta Belivuk kaže u tom razgovoru? Da ima uvid u tu službenu belešku? Zamislite člana jedne organizovane kriminalne grupe koja ima uvid u policijska dokumenta u realnom vremenu. A Novak Nedić šalje vlasnika komiteta da se sve dogovori sa Belivukom. I to niko ne ispituje. Policajac koji vodi istrage, zapravo ga policija zatvara, hapsi svog kolegu. Tako da su tu jezive stvari. Vidimo da se oni i ne kriju. Novak Nedić demonstrira i dalje sa huliganima ili nasilnicima i dan danas. Vidimo ga na protestima. Evo sada je nedavno snimljen sa Aleksandrom Acom Rošen, koji je baš u tom slučaju komitet jedan od optuženih, a koji je više puta fotografisan sa Danilom Vučićem, punoletnim sinom predsjednika. Vidimo da na kraju se vrši pritisak i opet imamo posljedicu koja se dešava pred sudom i tužilaštvom da vlasnik komiteta neće da se pridruži krivičnom gonjenju i da ne prepoznaje i neće da ode na prepoznavanje počinioca onih koji su upali i demolirali klub i tukli goste. A imamo dokaz vrlo jasni iz policije, su oni prešli iz jednog kluba u drugi gdje su bili obezbeđenje, oni su u istim modelima, ovdje samo navlače kapuljače i snimilo ih. I taj postupak se prolongira, vrlo je jednostavan. Ja sam isto pisao, oni su tako upadali, to je bilo potpuno nezaštićeno da su upadali na razne klubove, kafiće, gdje su maltretirali i vlasnike i goste, i da se ništa nije dešavalo. Pa imamo čak i da se Vučić oglasio spominjući jedan od tih splavova gdje su oni bili obezbeđeni. I on kritikuje policiju, šta policija hapsi i što se bavi tim splavom uopšte. Svi znamo da su Janjičari bili tamo obezbeđenje. Pa neka predsjednik konsultuje izjavu svedoka okrivljenog Nikole Spasojevića u ovom postupku protiv Veljka Belivuka. Inače, po zakonu svedok okrivljeni ne sme da laže, jer ako se bilo šta utvrdi kao posljedica neistine iz njegovog iskaza, on gubi taj status, jer dobija povoljni status u smislu krivične osude, dobija povoljni krivično-pravni tretman. Nikola Spasojević u sudnici specijalnog suda nam objašnjava kako funkcioniše simbioza politike, splavova, obezbeđenja na splavovima Belivukove grupe. Zašto je bitno ko drži obezbeđenje u kom splavu ili noćnom klubu? Zbog kontrole tržišta narkotika. Između ostalog i ovaj snimak koji je KRIK objavio nedavno, koji se odnosi na žandarma Nenada Vučkovića Vučka, sivu eminenciju u tom MUP-u, čoveka koga ja ne znam da li iko ikada pozvao da sasluša na ove okolnosti poslednjih 7-8 godina, šta mu se sve stavlja na teret. Iz tog snimka mi praktično vidimo da oni funkcionišu kao jedna vojska i da to ostavlja ozbiljne
posledice po funkcionisanje države, po funkcionisanje grada. Dakle, počeš i, ne znam, od onog ubistva Vlastimira Miloševića na šinama, za koje niko nikada nije odgovarao, a tada uveliko kreće klan da pravi svoje konture, pa do ubistva, pre toga je bilo ubistvo Aleksandra Stankovića, gde su zapletnjeni neki mobilni telefoni, izuzeta neka komunikacija o kojoj je Vuk pisao, niko nikada za to nije položio račun. Kad je ubijen Aleksandar Stanković sa Ale Muta i čelnici države su se ponašali kao žalošćena porodica. Samo osam, da. I ko je uzeo njegove telefone? Da, zašto je uzeo Nenad Vučković njegove telefone na revers? I zašto nisu ti telefoni nikada veštačeni? Ako je Belivuk imao takvu komunikaciju gde se spominju glavni šef sa Vučkovićem, kako je mogao da ima komunikaciju vođa u tom trenutku, a to je bio ubijeni Stanković. Da. Kako je on te komunikacije? Mi imamo ono što je podneo vojni sindikat krivičnu prijavu, koja je čudom nikada nije tužilaštvo postupalo, mislim, jer su nestali dokaze. To se dešavalo 2016. Bio je Stanković još živ, on, Belivuk, žandar Vučković i Novak Nedić su pucali, vežbali pucanje u kasarni u Panču. I odjednom nestaju one beleške iz te knjige prijavnice, nestaju snimci sa kamera te kasarne i taj postupak, eto, ništa se ne dešava. A gde je danas podnosilac krivične prijave? Da. U pritvoru Okružnog suda u Novom Sadu, Novica Antić, predsednik vojnog sindikata. Novica Antić, on je tad bio isto predsednik. Da, da. A ovo je analiza praktično samo 8 godina, ne više od 8 godina ovaj period. Znači, mi govorimo 8 godina, a koliko bi tu sezona neke visokobudžetne serije u izdanju, recimo, Narkosa, one produkcije, stalo? Može bi bilo jednostavnije tako slikovitije objasniti ljudima, može bi takav domet pre, mislim, nije, možda se čak ni ne šalim. Ovde Telekom i finansira neke mini projekte. Da, ali ovde nije problem što je to prošlost, nego što je i sadašnjost i što vidimo da se nastavlja i dan danas. Jako je važno da i neka privredna društva prepoznaju važnost tih projekata, poput Jovanjice DO, koja je finansirala, sponzorisala jedan od projekata Južni vetar, između ostalog, da. I na kraju se pokazalo da, nažalost, sve što je u Južnom vetru dešava se upravo... Ali oni u Južnom vetru romantizuju celu tu priču kroz uvođenje jednog sentimenta prema tim glavnim junacima i protagonistima, pretpostavljam da si ispratio. Stvaraju i dole god mladih u jednom delu, ali mene mnogo brine ovaj drugi, naravno, i ovaj deo je zabrinjavajući, jer vas ta serija upućuje na kriminal, na isplativost kriminala i verovatno kod vas budi neke pobude da se za manje vremena, uz mnogo manje truda, mogu dostići neki viši ciljevi. Naravno, opasni po život, ali ta serija vam šalje poruku da je tržište strogo regulisano, da u jednom momentu možete biti gore, u drugom momentu dole, i šalje jednu jezivu poruku da u svemu tome imate državu ili kao neprijatelja ili kao partnera. Ako vam je država neprijatelj, ona vas čisti. A ako vam je država partner, onda je nebo granica. Vi nemate nikakve barijere. To je, mislim, najopasnija poruka za mlađe generacije koje danas stasavaju, za ovu decu od 15, 16, 18 godina i 20, koji praktično ne mogu da uđu u svet odraslih na osnovu činjenica, zato što medijska scena funkcioniše kako funkcioniše tako, zato što društvene mreže funkcionišu na jedan isto čudan način i zato što politička elita, pre svega vladajuća elita, pospešuje takve modele ponašanja. I onda njima neće biti heroj, idol, ni Aleksandar Obradović, po čijoj sudbini danas ne znamo ništa, iako je otkrio megalomanske razmere korupcije u Krušiku, izvoz oružja, ni Katarina Petrović, ni Novica Antić. Pod postupkom, oboje. Dakle, vi ovde ako podnesete neku prijavu, formalizujete nešto, uperite prst, ukažete na kriminal, korupciju, vi ćete biti žigosani, stigmatizovani, izopšteni iz društva. To je poruka koju šalje sistem. Da,
primičimo se, to je na samom smo kraju emisije, voleo bih da se dotaknemo samo uloge medija u svemu ovome i da to budu vrtira i za, ajde, neku lepu stvar, neku lepu vest večeras, jer ovako, pogotovo kada tebe slušam, Ivane, stvarno je situacija beznadežna. Apsolutno, pogotovo sad i ovaj zaključak u vezi sa Južnim vetrom i celom tom pop kulturom oko Južnog vetra, jedan pravac koji je nastao, ako se možemo složiti, da. U pop kulturi današnje Srbije je zastrašujući, ali ono što mene sad zanima, a tiče se medija, jeste da li je ta tehnologija vladanja režima Aleksandra Vučića, koja se, dakle, zasniva neminovno na toj snažnoj medijskoj propagandi, uspešna prevashodno zbog načina na koji funkcioniše taj njihov mehanizam, te njihove velike glomazne mašinerije, i tu pre svega mislim na tu tehniku zatrpavanja važnih vesti raznoraznim drugim nebitnim vestima, od koje onda ti ljudi kojima smo se obraćali, cijelo večer se obraćamo, vi pokušavate tokom emisije da na jedan pojednostavljen način približite sve ove teme, ni ne mogu da dođu do takvih glasa kritičke svesti. Profesionalni mediji se trude da rade, ali pod uslovima koji nisu fair. Nas su i vezane i ruke i noge i treba da učestvujemo na tržišnoj utakmici gde štampani mediji jedini koji dobijaju preko lokalnih samouprava, uglavnom ne preko republičkih, a uglavnom preko lokalnih, to su ovi tabloidi. Ali ono što mene zabrinjava, imali smo recimo Antidot sajt koji je bio jedan obskurni sajt koji je registrovan na advokate Stanka u Švajcarskoj, Subotića, Caneta. Na tom sajtu su naravno branili Caneta, ali su branili i Darka Šarić. Isti taj sajt je navijao i za Aleksandra Vučića, otvoreno, kao što rade tabloidi. I vidimo, koleginica Jelena Zorić je pričala, napisala je tekst o toj medijskoj podršci kakva je bila za kriminalne organizacije, gde se detaljno govori o kupovinama automobila i o svačemu. I mi zapravo to nisu tabloidi, to je čak pogrešno reći. Tabloidi negde u svetu postoje, svuda u svetu postoje i oni rade to što rade. To su ozbiljni alati. To su propagandni servisi koji u isto vreme pružaju i podršku vlasti nominalnoj, ali i organizovanom kriminalu. Pa baš kada je trebalo da se donese presuda Darku Šariću, odjednom svi mediji, čak i oni koji, ne tabloidi koji učestvuju u onoj najprljavijoj kampanji, nego ove light režimski mediji, koji kao pokušavaju da čuvaju neki nivo, su objavili da su svedoci saradnici u postupku protiv Darka Šarića promenili iskaz, što je bila laž. Očigledna laž. Svesno plasirana, da. Svesno plasirana na svim medijima. Oni nisu promenili iskaz, to se čak konstatuju presudi koje je doneta da su svedoci saradnici ostali pri ranijim iskazima. Ali nas Sky upućuje na taj segment. Nama Sky praktično kaže... Sky nam kaže da se Šarićeva grupa interesuje za naslove u medijima. Šta će izaći sutra? Šta je izašlo danas? Ko je autor? Ko je pisao? Pa za novinare kažu, to je naša sestra, treba je kupiti auto, imam ja Clio, stavi plin da manje troši. Kao što Vučić brine o statusu novinara i sudbini svojih novinara, tako i kriminalci brinu o svojim novinarima. I nažalost, često su to, da kažem, isti novinari. Sistem spojeni sudova. Malo me vređa što kažem, da su novinari, ali dobro. ali Vučić je dolaskom na vlast, on je prepoznao da mora da uradi jednu interventnu meru, to je konfigurisanje političke scene. I njemu je prioritet svih prioriteta, pored neutralizacije Tomislava Nikolića, pored neutralizacije političkih oponenata, lidera stranaka i devastacije samih stranaka kao tradicionalnih organizacija, opozicionih, njemu je na listi prioriteta u toj agendi bilo konfigurisanje medijske scene. I za njega su mediji partija šah. Dakle, on je neke emisije ukinuo, zabranio na suptilan način, neke ljude, novinare, ostavio bez posla, neke urednike je posmenjivao, neke urednike je nagradio, pa su avanzovali, promenio vlasničku strukturu medija, pa su neki ljudi iz nekih sela odjedanput postali vlasnici renomiranih medija. Ali tim medijima je trebalo obezbediti finansiranje, održivost. Pa je onda uleteo tu Telekom s jedne strane, država s projektnim finansiranjem s druge strane, i on je rekao, ja sam vaš, vi ste moji, mi smo na istom zadatku i mi smo partneri u ovom poslu. Ovo će biti jedan dugoročni projekat,
meni značajan, za mene održiv, ali prosto je to tako. Prihvatite da igrate tu igru i, ili vas neće biti. I pojavljuje se ovaj pool medija koji na to ne pristaje i on traži način da ih lomi, ali mu to ne uspeva. Onda pribegava vređanju, omalovažavanju, ponižavanju i on onda medije, urednike i novinare poput Vuka vidi kao legitimnu metu. I on svoje jurišnike pušta to svoje krdo na njih, da ih komadaju, da ih čereče. Ja ne znam samo da li ima u svesti i podsvesti šta to može da da kao krajnji rezultat. Tako da smo sad u situaciji da njemu praktično opozicija par medija i da njemu, ako bi pitali iz njega šta je utisak godine, verovatno bi na medijskoj sceni verovatno bi bilo pojava radara i onoga što će radar publikovati. Jer sama činjenica da Vučić ne može da utiče na izbor tema, sadržaj naslovne strane i izgled jednog nedeljnika, dva nedeljnika ili dvoje dnevnih novina, pa to je za njega, to je za njega poraz svih poraza. Vuče, hoćete li vi ili će meni pripustiti ta čast da najavim ovaj prvi broj? Dozvolite, hvala vam. Evo i za naše gledalce, u rukama držim ovaj prvi broj nedeljnika Radar, u kome vi lično pišete pod naslovom Tvrdo prizemljenje, otkrivate zapravo zašto su aviokompanije Nikole Petrovića i Željka Mitrovića ostale bez sertifikata za letove u Evropskoj uniji. E sad, pošto smo na samom kraju emisije, hajde da sa nekom lepom vešću zatvorima, to je bila moja ideja i zato sam vas i zamolio da ponesete ovaj broj malo optimizma, da unesem u ovu sumornu analizu, pogotovo Ivanovu, koji je nadahnuto pričao o svim ovim tragičnim pojavama. Pa me zanima, eto, ako možete nam samo najavite za početak ovaj prvi broj. Pa mi, na sreću, nastavljamo da radimo svoj posao na način na koji smo i do sada radili, imamo i na sreću tu mogućnost i evo, ovo je naš sada prvi broj, 14. marta izlazi i nastavit ćemo, imamo puno tema koje su, nadam se, bit će zanimljive čitaocima i krenut će i naš sajt, već nas ima na društvenim mrežama i očekujem da oni ljudi koji su nas čitali da će nastaviti da nas čitaju i da će još neki interesovati. Mi radimo svoj posao na način na koji mislimo da je i po kodeksu naše profesije, ali i u javnom interesu. Da, nisam stigao, evo ga, pretplate tu, bit će verovatno i moći to više se isprati. E sad, ono što sam hteo ovim zapravo, samo pošto ste rekli sad 14. marta, da ne bude za 11. i 13. mart, mi sutra emitujemo ovu emisiju, to je bila neka ideja da bude emitovana na dan izlaska prvog broja, tako da ja vam želim svu sreću i vama i vašim kolegama. Mi smo možda dali neki skromni doprinos ne samo vama, nego i ovim svim temama, ovom emisijom. S obzirom na to da je Ivan tu, on je već dokazao da ume da probije cenzuru i ovaj algoritam YouTube-a koji nikome nije očigledno jasan, tako da verujem. Čitat ćemo i šta ima da kaže u Radaru. Jel' tako? Pa. Ja ne znam sad. Biće uskoro, u narednim vremenima. A eto, super. Zato se on znači angažao da ga tako ispomoviše na ovom kraju. Dobro, da ne pomisli ljudi da je bilo dogovoreno ništa. Svaka slučaj jednosti slučajna. A, dragi i uvaženi gosti, mnogo vam hvala na izvednom vremenu. Zaista smatram da je bila svrsishodna emisija za ovu našu širu javnost, ne samo za naše gledalce. Ne sumnjam da će biti sečena u smislu i korišćena i od tabloidnih ovih portala. Imamo već iskustva sa tim, ali šta da vam kažem, to su vaše glave, nosite ih. Kritično je važno da emisiju pogledaju mladi ljudi i penzioneri. To je naša ciljna grupa. Da, moram da jedem, to je naša ciljna grupa. Moram da jedem dedi, pošto smo probili termin, idemo u 6, inače svakog radnog dana, ali kada probijemo termin, kao što smo sad tu radili, skoro sat i 20 minuta smo, onda emisiju pomeramo u ranije, a oni ne koriste YouTube, tako da dobro ste me podsjetio, morat ću ga zovem da mu kažem sutra, dakle u 17:30. Još jednom, mnogo vam hvala na izvodnom vremenu. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, gledali ste specijalno izdanje emisije Bez pardona. Moji sagovornici večeras bili su advokat Ivan Ninić i novinar Radara Vuk Cvić. Verujem da ste uživali. Do sledećeg gledanja. Prijatno večer.